Ma dove ti dà il titolo? Io. Grazie, ma aspettate che lei... Pagala. Pagala io. Nada ko se sprdem se, nego budem doktor, mogu kupim diplomu na bilja. Ne, pa dobro, nešto si završila srednju. Koju? Kemijsku. I ja. Kemijsku? Gde? U Beogradu? Na Banovom brdu? Ne, nisam na Banovom, ja sam obrdu. I on sam su nikoli. Sestra na Banovom. Ja sam kemijski tehnič. I možda ću da vas pitavaš, pa tu prijatno. Završiš kurse, vi radiš kao vas. Pa ne znam sada. Sada... Pa dobro, sada ne, sada ne, nekad je to bilo, da. Moraš imati višu. Moraš imati višu školu. Sad, da, mora biti, da. Za vas pitača mora biti viša škola. I ima mnogo testova kako se prođe. Mnogo. Što ja kašlim? A najviše volim da vas pitam ovu decu. Teško je. Ne treba nikog da vas pitava. Ili prihvati, ili poljubi, ili ostati. Ili ostati. Nema. Kad je nisu otpisali do sad, ako li... Pa šta, ja što manje govorim stvari sa prijateljima. Ovdje niko nije čuo, na primjer, koju sam ja školu završila, da li sam ja pandurka, da li sam ja doktorka, da li sam medicinska sestra. I manje, i mnogo manje govorim.